Natalitet, fertilitet, rodna ravnopravnost i populaciona politika. Šta su u Srbiji goruće društveno-socijalne okolnosti koje treba menjati, a tiču se svih ovih sfera jednog naroda, dva pola? Da li je briga o porodici u Srbiji na prvom mestu i na čvrstim nogama? Koliko pomaže država i da li je današnji feminizam možda otišao u neku drugu krajnost, pa više propagira slobodu žena, a u manjoj meri majčinstvo? Gosti 150 minuta su Tatjana Macura, ministarka bez portfelja u oblasti rodne ravnopravnosti, i Vanja Milošević, ginekolog i odnedavno deo savetodavnog tela u Ministarstvu za brigu o porodici i demografiji. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala na pozivu. Kakav biste vi odgovor dali na moje pitanje da feminizam je možda otišao u neku drugu krajnost, pa više propagira tu neku slobodu žena, a ne majčinstvo i sve ono što dolazi? Ja to ne bih ni slučajno povezivala na takav način, zato što pad nataliteta se ne beleži od juče ili od, da kažem, ove veće prepoznatljivosti feminizma kao takvog. Pad nataliteta je nastupio mnogo pre nego što se pojavio ili ustanovio, da kažem, feminizam kao takav. Dakle, beleži se još pre nego što je ustanovljen, dakle, u 18. veku. A kod nas konkretno od 50. i 60. godina prošlog veka ima, da kažem, taj trend opadanja koji se umeđu vremenu prati i koji, nažalost, se ne menja iz godine u godinu. Tako da je to nešto što mi, nažalost, baštinimo od ranije i apsolutno nikakve nema veze sa tim da žene zaista žele da zaštite svoja ljudska prava. Pre svega, dakle, feminizam je i započeo tako što je to bila jedna borba za veća politička i ekonomska prava žena, a ne nužno kao pravo na slobodu, kako se danas potpuno pogrešno, vrlo tendenciozno i zlonamerno percipira, a u suštini to je samo ono evo što je u mojoj nadležnosti i u okviru mojih zaduženja, dakle, borba za veća politička i ekonomska prava žena, odakle, naravno, proizilazi i pravo na razne neke slobode za koje se mi takođe borimo, da ne budemo percipirane isključivo i samo kao majke i domaćice, već i kao žene koje mogu paralelno sa tim da se ostvaruju i u ulogama nekim drugim, dakle, karijerno i u smislu obrazovanja. Tako da, apsolutno sam protiv i trudit ću se maksimalno koliko je to u mojoj moći, da taj termin se, ako ništa drugo, da zaustavimo to potpuno pogrešno interpretiranje i zlonamerno, s obzirom da to svakako nije nešto što je pojava koja ima za cilj da unazadi želju žena da se ostvare ulogama kao majke. Takođe, evo, s obzirom da moj sagovornik danas dolazi iz tog ministarstva u prethodnom mandatu, njegova, u stvari, koleginica, profesorka Kisić, je sprovela jedno istraživanje sa mladima, dakle, želja kod mladih žena i kod mladih muškaraca, posebno onih koji su na kraju, recimo, srednje škole, svakako ne opada u smislu želje za decom i za većim brojem dece, tako da tek, da kažem, na tim mlađim generacijama se svakako potvrđuje ovo što sam ja rekla, dakle, da feminizam kao takav nema nikakvu nameru da odvraća žene od one uloge u kojoj se većina nas i prirodno želi pronaći. Da, kažete da sve, zapravo da i mladi ljudi žele porodicu i decu, ali praksa pokazuje drugačije. Pa tako sada imamo žene koje imaju i 30, 35 plus, pa i dalje nemaju prvo dete, kao što je to ranije bio slučaj sa našim mamama i bakama. Slažem se apsolutno s ovim što je Tatjana rekla. Samo bih vas možda ispravio. Ne, ja bar tako mislim, ne da se promenimo, nego da se vratimo možda nekim starim životnim stavovima koji su se pokazali kao ispravni u smislu da mi jesmo ravnopravni, ali nismo jednaki i ne treba da budemo jednaki u tom smislu da insistiramo da žena po svaku cenu treba da bude naravno i uspešna i ostvarena i bogata i slavna, ali pre svega da tim ženama koje imaju želju za potomstvo budemo taj iskreni vetar u leđa. Jer pazite, izjednačavanje muškarac i žena vi nećete ili ćete teško postići bilo kakvim zakonima, paragrafima, načelima, deklaracijama. To treba istinski da bude, ja to volim da kažem, stav muškaraca da žene doživljavaju sebi ravnima, ravnopravnima, a da budu taj oslonac u leđa, taj vetar u leđa. I ono što je važno da tu sada država preuzme tu ulogu da iskoristimo svu pamet, svo znanje, svo iskustvo, svu dobronamernost, da ženama istinski pomognemo. Jer složit ćete se, nekako vreme koje ide i koje nosi neke nove vrednosti,
od žene zahteva sve ostalo, pa nekako na kraju dođemo u situaciju da ona u listi svojih želja dopiše to da bude majka. Po prirodi stvari tada biološki sat odradi ono što je najgore i ajde da budemo ta afirmativna priča, da budemo taj deo priče kada ona može istinski, osim na svog muškarca i porodicu, koje po prirodi stvari su njeno najbliže okruženje, da može da se osloni na državu, na medije, na prosto javnost, jer nekako mi se čini da smo tu možda samo zakazali do sada. Jer sve lepo i finansijska pomoć i bilo koja druga pomoć je dobrodošla, ali ta, ja sam znao da kažem, promjena svesti u stvari. Ne, vraćanje te svesti da ženu u osnovi treba bude pre svega majka, jer ako toga ne bude, sve ostale priče su, verite mi, bespredmetne. Sada da nam date papir i olovku i da napišemo lista želja, sve ovo što nam je u ovom trenutku aktualno, i litijum, i Kosovo, i sve ostalo, i da sve napišemo kako bi hteli da imamo rešenje. Ako nemamo kome da ostavimo, sve ovo nekako ispadne izlišno. Tatjana, koliko je teško, vi ste i malo pre pomenuli da upravo želite, odnosno da se i zalažete i za slobodu žena u smislu da i rade i sve ostalo, ali naravno s druge strane i da se ostvare kao majke, ali koliko je to teško postići? Koliko vi žena znate u svom okruženju i svakodnevno ste u kontaktu sa mnogim ženama koje sa jedne strane imaju uspešnu karijeru, a sa druge strane imaju dete ili decu i koliko je to teško balansirati? Ja znam jako mnogo žena koje su uspele da izbalansiraju između poslovnih i privatnih obaveza. A evo, mogu i da vas ovde podsjetim u studiju sa nekoliko primera koji su poznati iz javnog života. Naime, recimo, evo, bivša ministarka koja je bila zadužena za pitanje ljudskih i manjinskih prava i društveni dijalog je bila skoro svoj čitav radni vek posvećena, da kažem, političkom životu koji je onako prilično intenzivan i zahteva jako mnogo vremena, a ima četvoro dece, pritom je po vokaciji i fizičar. Recimo Ursula von der Leyen takođe kao jedan, da kažem, svetli primer iz međunarodne politike sa tolikim brojem dece, a ja sam sigurna u to da se svi slažemo da su njene obaveze daleko većeg obima nego bilo čije obaveze, čak i ovde nas u studiju. Tako da postoje svetli primer i vrlo uspešnih žena koje imaju mnogo dece i zato se ja borim za to da o tim primerima govorim. Upravo zbog činjenice se veoma često žene stavljaju u poziciju da su izložene, da kažem, to sudu javnosti da biraju između karijere i toga da se odluče da budu majke. Najveći izazov za ženu koja živi u 21. veku, a koja, kao što sam rekla, istraživanja pokazuju, želi da ima više dece, jeste kako upravo da uskladi neposredno te obaveze koje ima privatno u smislu brige o deci i brige o porodici i one obaveze koje ima na poslovnom planu. I ja tu zaista, evo sa tim se apsolutno slažem sa doktorom, dakle, apsolutno se slažem sa tim da su tu muškarci najveći saveznici. Naša država zaista baštini jednu jako dobru pravnu praksu omogućavanja, recimo, da muškarci koriste pravo na odsustvo sa rada radi nege deteta, onda kada je to pojedinim ženama neophodno. Zato što, recimo, imate žene koje rade na jako važnim pozicijama sa kojih ne mogu da tako lako odu, kao što su, recimo, naučne radnice, kao što su žene koje vode ozbiljne i velike kompanije. Dakle, tu vidim pre izazov da promenimo tu kulturu kod nas, nego da mi menjamo žene, da ih vraćamo i degradiramo njihove kapacitete i sve ono što su umeđu vremenu na sebi radile u smislu razvijanja veština, znanja i svojih kapaciteta. Dakle, pre je možda na nama svima zadatak, a ja kažem, opet vidim tu muškarce zaista kao sjajne saveznike, da razumeju da je, kao što je njihova potreba da se ostvare i kao roditelji, ali u nekoj drugačijem kapacitetu nego što to čine žene danas, i da istovremeno imaju razvijenu karijeru, da je to jednako potrebno treba i žena. Dakle, i mi se takođe ulažemo, investiramo u naše znanje, razvijanje veština, dakle, potpuno nebitno na kom nivou to bilo. Tako da je u suštini jedno razumevanje potreba 21. veka u kojem žene danas svakako imaju svoje radno vreme za razliku od žena iz nekog ranijeg perioda kada one u stvari nisu radile, najčešće jer nisu ni imale pravo da rade, kao što rekoh, mi nismo stekle pravo na rad davnih dana. To je zaista naša skorija istorija. I
umeđu vremenu su se i naše, ne mogu da kažem potrebe, ali naše obaveze promenile. I kada donose žene odluku, recimo, veoma lako se odluče za to da imaju prvo dete i vidjet ćete da u stvari porodica sa jednim detetom ima i najviše u ukupnom broju porodica. To je sasvim logično, naravno. Ali gde su one porodice koje očekuju svoje drugo dete? Tu dolazimo u problem i to je ono kada se oni suoče sa realnošću. Kako da uskladi obaveze koje ima kod kuće i želje da ima dete, kada je već testirala jednom taj model i shvatila da to baš ne ide tako lako, e onda u tom slučaju se porodice teže odlučuju za drugo dete. Naš je zadatak, moj zadatak, zadatak vas u ministarstvu koje je prilično srodno sa ovim pitanjima kojima se ja bavim, jeste kako da pored svih finansijskih mera koje država opredeljuje, a one su najblaže rečeno velike, svakako su najveće u regionu, a čak i za neke države na zapadu Evrope su onako prilično impresivne i možemo time da se pohvalimo, ali je očigledno da to nije dovoljno. Dakle, mi sada moramo da razvijamo modele koji će, između ostalog, usklađivati nas, da kažem, kao predstavnike institucija, šta mi možemo da ponudimo, kakve modele realni sektor može da prihvati, šta kaže naša privreda na naše predloge i da li im ti naši predlozi u stvari odgovaraju. Da li je možda privreda već odgovorila zato što se nalazimo u situaciji kada imamo i krizu na tržištu rada. Dakle, moramo da otvorimo jedan sveobuhvatni, kvalitet dijalog, ne da mi pretpostavljamo šta je, nego da čujemo sve interesne strane, a ja sam u svom, da kažem, iz svog nekadašnjeg iskustva imala i to zadovoljstvo i tu sreću, čujem jako veliki broj žene i reći ću vam da je pitanje, odgovorno to tvrdim, dakle, pitanje usklađivanja rada i roditeljstva, pitanje broj jedan kada je u pitanju donošenje odluke da se posle prvog deteta rodi i drugo. Ja bih se samo nadovezao, slažem se apsolutno, možda najveći sada procenat žena koje su potrebne za rađanje, kako to volim stručno, kažem, su upravo te žene koje su se jednom odlučile i sada da ne ulazim u to šta je razlog, da li neka loša iskustva iz prethodne trudnoće, ona nesrećna priča o porođaju kao velikoj traumi sa kojom mi moramo da se konačno izborimo, da od tog porođaja napravimo možda bajku upravo za svaku ženu, da ona iz tog čina izađe mnogo jača, čak možda osnažena, da upravo drugo, treće dete ne budu bauk. Taj oslonac muškarca, ja volim da kažem porodice, i u to ime, evo, pozivam sve vaše gledalce da sutra 7. u Perlezu organizujemo dane porodice, taj porodični korzo pored BG-a od 10 sati, pa volio bih da u neposrednom razgovoru, jer vrlo mi je važno da u neposrednom razgovoru sa svakom ženom sutra, sa mladim bračnim parom koji ima milion dilema i kome se sada trudnoća ili porođaj te žene čini na dalekom štapu iz hiljadu razloga, učinimo vrlo dostupnim u smislu davanja pre svega informacije, jer mi, znate, ponekad robujemo i pogrešnim informacijama. U medijskom prostoru ima svega i svačega. Ja sam skoro bio na jednom, ajde mogu da kažem, skupu gde su se afirmisale i osnaživale žene da to budu bogate, uspešne, preduzetnice, profesionalci, sve, ali se nigde nisam čuo upravo tu priču. Ajmo da osnažimo ženi to za ono što je u osnovi i najpotrebnije, a možda i biološki najispravnije. Dozvolite mi, mogu da vas prekinem sada. Da li ste bili na nekom skupu gde se vodila glavna reč u kontekstu osnaživanja muškaraca gde je dovedeno to isto pitanje? Nisam. Tako da mi to moramo da radimo paralelno. Ne možete da osnažujete žene u tim i da vršimo pritisak kada u isto vreme muškarci ne razumeju koja je njihova uloga u čitavom procesu. Strašno mi je krivo što je bilo jako malo muškaraca. Jer ta podrška muškarca je u stvari najvažnija i najpotrebnija. Jer ja, složit ćete se, imam jedan svoj život i moto ako žena ima pravo i snažnog muškarca koji je u pravom smislu, i porodice naravno, koji je u pravom smislu njen oslonac, ali ne samo ekonomski, nego moralni, ako hoćete i emotivni, onda će njeni problemi biti mnogo manji. Da, ali evo sada da ne svodimo samo priču to na muško-žensko, ali svakako ste vi rekli da je podrška muškarca najvažnija. Čini se nekako da su ranije parovi, ajde da kažem, mnogo se lakše odlučivali na to da imaju decu, a da danas se mnogo više razmišlja o toga da li oboje imaju stalan posao, gde će da žive, ko će da im čuva dete i sve ostalo. Da se mnogo više faktora uzima, da se i zato teže odlučuju. Pa kao što sam i malo pre rekla, dakle, žene su ranije manje radile, manje su bile angažovane na tržištu rada i samim tim su i manje su porodice dolazile u ove probleme o kojima mi danas govorimo. Danas su žene bar sa muškarcima na tržištu rada, imamo jednako radno vreme, u isto vreme odemo iz kuće, u isto vreme se vratimo i isto nas kod kuće čeka onaj posao koji čeka i moju babu.
mislim da prevedem. Dakle, isto moram da operem veš, isto moram da ispeglam taj veš, isto moram da operem sudove, isto moram da razmišljam o hiljadu nekih aspekata. Domaćim zadacima i tako dalje. Tako je. E, sada je, dakle, naš zadatak, a mislim da se kultura menja i da mlađe generacije to mnogo bolje razumeju. Recimo, zbog činjenice, to je meni, dakle, poznato, zbog činjenice da mlađi muškarci, recimo, razumeju da treba, evo, kao vaš kolega danas ovde koji sprema pasulj, da mogu da preuzmu danas obavezu na sebe i da rasporede te obaveze. To nije preuzimanje mojih obaveza, to su naše obaveze. Ja sa onim potpisivanjem papira kada se, ili bilo ko od nas kada stupa u bračnu zajednicu, mi ne potpisujemo na tom papiru da smo se mi obavezali da je veš mašina naša i da je sudopera naša i da je šta god, mesto za šporet. Znači, jednostavno, moramo da razumemo da sada kada imamo svi iste radne obaveze, onda bi bilo makar korektno, solidarno, empatično, da razumemo da treba da preuzmemo teret tih kućnih obaveza malo i na naše pleća, to pre svega kažem zbog muškaraca. Mlađi muškarci to bolje razumeju zato što su mame njihove većinom radile pa su uspele da im usade taj, da kažem, momenat i očevi takođe, ali recimo moja generacija i generacija pre mene, mi imamo taj problem jer su nas naše mame i naše bake učile ili većinu nas su tako učile da mi treba da umremo, mislim figurativno naravno, dakle da treba da padamo u nesvest od obaveza da bi sve bilo perfektno, da bi svi bili zadovoljni, da bi svi bili, kako se zove, ispoštovani, da kažem tim nekim modernijim rečnikom, a sa druge strane niko nije vodio računa ni o tome kako se mi osjećamo, kako je naše mentalno zdravlje, da li naše zdravlje uopšte trpi posledice zbog toga. U tom smislu su se žene osnažile. Mi ne bežimo od uloge majke, ja prva imam dve ćerke, želim im da one imaju svoju decu, ne učim ih uopšte modelima koji govore da one ne treba prirodno da ulaze u one uloge ukoliko to žele. Dakle, ali ih osnažujem da dele one obaveze koje niko ne voli. Ja ne volim da perem. Ja volite vi da perete veš. Ja mrzim. Mrzim da perem sudove. Kuvam iz zadovoljstva. Ne kuvam iz zadovoljstva svaki dan, naravno. Da, ajde da podelimo to što ne volimo, a što je zajedničko. Da, dakle, to su naše obaveze. U tom kontekstu treba osnažiti muškarci. Ja sam saveznica i muškaraca i znam da ima puno muškaraca koji ovo jako dobro razumeju. Ta se kultura ne može promeniti preko noći. Tako da naoružujemo se strpljenjem, radimo na osvešćivanju svih ovih problema kako bi nove generacije bile bolje, kvalitetnije, živele dugo u zajednicama. Jer ovo je takođe jedan od razloga zašto se razvodi braka dešavaju sve češće nego ranije. Tako da, eto, to je. Imaćemo više koristi svi kada budemo ovu svest razvijali ovom. Jasno, hvala vam najlepše. Dozvolite samo jednu rečenicu što se tiče medicinskih razloga. Medicinski razlozi, naravno, posebne emisije, mislim da su jako važne. Ali medicinski razlozi, da mi imamo svaki šesti mladi bračni par koji se upravo susreće sa tom neplodnošću. Nekad su bile predrasude uglavnom žena, a sada mogu sasvim sigurno kažem da je tu podjednak. I tu ima da kumuje mnogo toga od načina života, stresa, promene, ishrane, svega ostalog. Odlaganje. I odlaganje takođe važno. Koje se čini, da, kao rešenje, u stvari, to nam se opet vrati kao bumerang. Jasno. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Svakako je ovo tema o kojoj ćemo još razgovarati. Hvala vam na poziv. Kao što ste i vi rekli, pored svih aktualnih tema, ovo je ipak broj jedan. Hvala vam još jednom.